nikakav zahtev, znači da mi se isplaće taj funkcionerski dodatak od 30% koji se spominju, nisam, verujte da nisam ni znao. Ja moram da kažem da sam jedan od funkcionera, pošto je meni treći mandat. Nisu s problem samo gradski funkcioneri, ovi sa što su prozvani. Ajde da pođemo... Od direktora. Da pođemo od predsednika opština, predsednika skupština, svih opštinskih većnika, silnih komisija koje se sastoju dva ili tri puta godišnje gdje ljudi i niko se ne buni. Da li vi primate taj funkcionerski? Primam, znači, primam, kako se budemo dogovorili.